mi smo počeli prošle nedelje da sređujemo kanal, čekali smo da se povuku, da se povuče voda koja prilikom velikih padavina kiša se uvlači sa izlazne strane kanala od reke Bistrice i tu nekih metar otprilike, znači voda popuni celi kanal. Počeli smo prošle srede, međutim u četvrtak ujutru u ranim jutarnjim časovima došlo je do velikih padavina i voda je ponovo popunila kanal i onda smo morali da čekamo do juče da se to povuče. Juče smo krenuli sa radovima, trenutno znači skidamo na taloženo blato, mulj, koji najviše ima od mostića koji spaja dve strane parka do izlaza ovoga kanala. Ja se nadam da ćemo do petka da završimo, znači kad skinemo mulj onda ide cisterna pere, no tako da do petka najkasnije ponedeljka bi trebalo da završimo.